I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Neko vreme će biti ovako videi, iskreno da znate, pošto neće da mogu, prerisao sam se. Ko je novi na kanalu i ne zna, evo, operacija je bila u Nišu na Dečije. 9. mi isturaju konci. 9. mi skidaju konci, a 27. idem kod mog doktora na kontrolu. Tako da znate, zato neće biti videa. Neće biti ni GTA, ni Minecraft, ni FIFA, ni Fortnite, ni Roblox, ništa. Tako da znate. To sam samo htio da kažem. Ništa. Ćao.